E, danas je poseban dan. Bez obzira što je sa legendama Marakane, svaki dan poseban. Danas u gostima imam, slobodno mogu da kažem, mog prijatelja, ali čoveka za koga bi da me neko pita da predstavim crvenu zvezdu u ljudskom obliku, baš u njega upro prstom. Čovek koji je zadužio ne samo crvenu zvezdu, jugoslovenski i srpski fudbal, pa reći ću i evropski, nego čovek koji treba svima da služi kao primer, pogotovo ovim mlađim generacijama, da nauče od njega kako se voli fudbal, kako se poštuje fudbal, kako se voli Crvena zvezda, kako se poštuje Crvena zvezda i kako se voli život i poštuje život. U sve ono što ide, uz porodicu, prijateljstvo i sve. Uglavnom, znate sigurno, Boško Đurovski, čovek koji je jedan od pet, koji je odigrao više od 500 utakmica za Crvenu zvezdu, tačnije 509, 103 gola i same te cifre zaslužuju da mu se pokloni svaki navijač Crvene zvezde. Danas u studiju Boško Đurovski i sa početkom priče koja je potpuno, potpuno atipična i garantujem da među svetskim fudbalerima nema sličnog primera. Momak, dečak, tada, čovek koji je vodio dnevnik Crvene zvezde, sećite se kad smo bili klinci, svako imao neke spomenare, svoje bukvare, abecedu, uglavnom Crvena zvezda je svojom rukom potpisana od prvog dana u knjizi njegovog života. Boško Đurovski, dobrodošao. Grado, to taj uvod. Grado, zdravo. Ovaj pozdrav tebi i našim navijačima, našim gledalcima, je li tako? Ovako, moram da priznam da je ovo ekskluziva, je li tako? Sa tom, danas na Zvezda TV. I na pravo mesto. Na pravo mesto, tačno. Čuo sam to. Nikada nisam imao prilike, niti sam steo da to prikažem, ali evo, pošto je sad naša televizija, naša Zvezda, imam čast da, kao što si rekao ti lepo u uvodu, da, eto, ako mogu da prenesem neke stvari koje bi poslužile onako mlađim generacijama, odnosno mladim igračima, ne samo Crvene zvezde, nego i ostalih klubova, kako da se odnose prema fudbalu, kao što si rekao, prema životu i kako da poštuju klub o kome sanjaju, a moj san je bila Crvena zvezda. I to mastilo i to prva stranica je stvarno tvoja prva stranica u Crvenoj zvezdi. Ja ću samo reći, rođen u Tetovu, došao u Crvenu zvezdu sa 14,5 godina i od tad počinje taj zvezdani fudbalski život tvoj koji je tako lepo napisan i to penkalom, svojom rukom napisan u knjizi za sva vremena. Ajde, za sve zvezdaše i za sve ljude koji to cene, a siguran sam da je to raritet posebne vrste, da pročitamo tu prvu stranicu jednog dečaka od 14,5 godina i kako on opisuje svoj put do zvezde i do zvezda. Da, veoma interesantno. Moj stric Aca je bio živio u Beogradu. Ja sam prošao probu maja 76. godine. Zadovoljio sam Milovana Đorića i Stevana Ostojića, koji su vodili pionire. U to vreme su bili samo pioniri i omladinci, odnosno mali, ali pioniri i omladinci. Nije bilo kao sad ima kadeti. Da, da. Jedan, dva, mlađi kadeti, stariji kadeti. Da, ima dosta tih generacija. I ja kada sam došao, meni stric kaže, ja sam nekako verovao, osanjao sam i verovao sam da ću jednog dana da postanem možda fudbaler, tako. I u razgovoru sa stricem kaže, trebao bi da vodiš dnevnik. Jer će možda jednog dana, koji je sada došao, da prikažem generacijama koji gledaju, koji mogu da nauče nešto, kako je biti lepo, vratiti se malo unazad. Tako. Moj moto je u stvari da se od uspomena ne živi, ali je lepo živjeti sa uspomenama. I tako, evo, meni je u razgovoru sa stricem ta sinula ta ideja da zapišem te moje prve korake i ja sam vodio dnevnik sve do negde ulaska standardno u prvi tim. Tako da sam, evo, postoje tu dve, da kažem, knjige ili sveske koje sam ja, na koje sam zapisio. Evo, ne znam da li kamera može da vidi kako je napisano to fudbalski dnevnik.
Ja sam pisao na latinicu. Ne znam zašto, tako mi je tata naučio da pišem latinicu. Znam je normalno ćirilicu. Ali evo, da počnem evo sa prvom stranicom. Ja sam pisao na makedonskom. Na makedonskom sam pisao, jer nisam dobro znao srpski u to vreme. Pa sam kasnije u drugoj od ovoj svesci malo i prešao na srpski. Ali evo ja, stranica broj 1, piše predgovor. Predgovor za veliku priču. Interesantno, da. I sad ću da pročitam u originalu, tako. Morat ću možda malo i... I datum godina? Datum je, sad ću da vidim, da to je 76. godine, mislim, kada je prva utakmica, na to ćemo doći posle, ali pre prve utakmice zvanične koje sam igrao ovako. U pionirskoj konkurenciji. Da, u pionirskoj. Evo kaže, ovo je dnevnik se zabeleženi site utakmici, odnosno nad prevari, na koji sam igrao. Se upoznavate s sastavom na pionirski od klub na Crvena zvezda, zvezda, tako se kaže na makedonskom, ali ja pišem zvezda ovde, na svakoj utakmici. Isto taka i koji postignu golovi i taka na tamo. No prvo počnu vam su metu dođenja u Crvena zvezda. Jedna sabota primi telegram od Čičkom i u Belgrad. U dve rečenici mi napišao da kao u nedel na večer me čeka u Belgrad s tatkom i da se zemem voz i da dojde me u Belgrad. Koga se vrati tatkom i od tetovo, kada što kupili karta za Belgrad, mi kaže da kad Čičko mi razgovara su trenerite na pionirski od klub od Zvezda i da kad jas, izvinjam se, malo mi se i ruke tresu, treba da odam na proba. Tako jas, ne čekajući, u trenerita pojedeo za Belgrad. I sad da skratim, vo vtornik, utorak, znači, to beše juni 1976. godina, jas prv pat zaigrav među zvezdinite pioniri. Odigrav ušte jedna utakmica u trenerita i Milovan Đorić i Stevan Ostojić mi rekao da može da ostanem da igram vo zvezda. I tako počne moja ta karijera u Crvena zvezda. Se zapišem da učem u školu u Belgrad. I moj život se presili. Ovo to je golem grad i Crvena zvezda. Emocije naviru. Meni nije dobro, a mogu da zamislim tebi. Ali ajde da se setimo iz zvezdaške porodice tog divnog detinjstva u Makedoniji. Kaže da je tvoj otac čuveni Cvetko Cvele i majka Stojna. Kaže da je tebe i Milka stavljaju ispod jednog drveta, niste baš bili mnogo visoki, i da je svaku grančicu koju uspete da dodirnete skokom skidao. I da su to bili ti prvi treninzi, ja neću reći fudbalski, nego životni treninzi, kako dostići te visine. To su stvari kojih nema u dnevniku, ali su stvari iz tvog detinjstva, iz tvog odrastanja, patrijarhalnog i punog ljubavi porodice koju si preneo kasnije na svoju porodicu i na svoj život. Da, imao sam sreću da odrastam u jednoj dobroj familiji. Tako sportskoj, moj tata Cvetko, kao što si rekao, bio je jedan od važnih igrača u to vreme. I dan danas postoji ta fabrika Jugohrom iz Jegonovaca, koji se takmičio u makedonskoj prvoj ligi u to vreme. I Cvetko je bio libero u toj ekipi. I on je stvarno voleo Zvezdu. I stvar od malena je nas, kao što si rekao, terao da već stasavamo, da već zavolimo futbal i da se nekako pridržavamo tih nekih pravila kako bi jednog dana uspeli. I to je stvarno, ta anegdota je tačna.
odredi jednu grančicu u dvorištu, jel tako, imali smo njivu jednu pored nas, gledali smo u crkvu, to ja sam rođen pored crkve isto, i onda nas terao da skačemo, da dodirnemo glavom grančicu, pa onda on, mi ne znajući, tako za dan, dva, kad mi to dostignemo, onda on skrati grančicu i tako nedeljama i, da kažem, i godinama nas je terao. Onda nas je terao da se istežemo posle utakmice ko smo igrali tu u dvorištu ili u školi, da stalno istežemo zadnju ložu, pa ko će da, kako da pipneš prstima zemlju. Onda smo zimsko vreme koristili, sećam se, nismo bili visoki, Emilko, imali smo dobar odraz, jake smo noge imali. Mi smo, moram da vam kažem, cepali po jedno 5-6 vunenih čarapa. 5-6 pari vunenih čarapa, je li tako? U hodniku smo imali ulaznu kapiju, tako koja je bila 2 sa 2, da kažemo, i na suprotnoj strani je bilo taj otvor isto da se ulazilo u naše sobe. I mi smo balon, tata nam kupovao balon i mi smo, on brani jedan gol, ja branim drugi gol, je tako, znači vrata i tamo kao neki otvor, ali mora da daš gol iz skoka. A balon, znate, treba da imate dobar skok i dobro da udarite da bi ja postigao njemu gol, odnosno da on meni da gol. I sećam se u zimsko vreme kada je hladno bilo da smo stvarno uveče do besvesti ja i Milko skakali i ko će da pobedi. To je neko bilo od malih nogu nam je Cvetko usadio tu želju da pobediš, da nadskočiš, da se takmičiš. Da nadvisiš. Pa onda nadvisiš, tačno. I u letnje vreme imali smo dva stuba, recimo, u dvorištu, betonska, i onda je interesantno bilo, šutirali smo penale, ja i Milko, prvo bude on 5 udaraca brani, onda jedan drugom. Okrenemo, tko će da da. Ali pravilo je bilo da obavezno kreneš ranije u jednu stranu. Ne možeš da čekaš. To je mali gol bio onako, dva stuba betonska i od tog momenta nekako sam se trudio da provalim na koju će stranu on, da taj moment kada šutiram penal, da li ću prevariti Milke ili on mene. Nažalost, ne postoji igrač koji može do sem retkih slučajeva koji može da gleda baš golmana do kraja, pogotovo ako golman stvarno sačeka do zadnjeg momenta. Ali hoću da kažem, to su bili neki primjeri gde smo od malena stvarali neku naviku i nekako spremali se za tu profesionalnu karijeru, zahvaljujući stvarno našem ocu. Gotovo je filmska priča tvog dede Nikole. I uopšte, malo ljudi zna da je u stvari tvoja porodična prezimena su Stojanović i Petrović. I da prezime Đurovski potiče od tada najstarijeg potomka Đure, je li tako? Da, Đure je bio deda. U Makedoniji, ne znam, po tradiciji se prezime daje po, u principu, pradedišta. Tako. To je tada stara Srbija, u stvari Makedonija. Da, malo, ja sam dao izjavu za Kurir, malo nije baš dobro preneseno, ali ja moram da kažem da smo mi poreklom Srbi. Znači, naša familija je srpska, pogotovo zato što mislim da samo Srbi slave slavu. I otac je rođen u Beogradu. Tačno, otac je rođen i deda je živeo u Beogradu u to vreme. Ali ja moram da kažem, jel postoje malo ljudi koji komentarišu na ovaj ili na onaj način naše poreklo, moje izjave neke. Ja hoću da kažem da sam ponosan što sam rođen u Makedoniji, ili tako? Ja sam tamo makedonski Srbin, ovde sam srpski Makedonac, ili tako? Ali naše poreklo je stvarno srpsko. I ja sam dao, skoro sam dao neke izjave i ja kad bi se deklarisao, najbolje nekako čini mi se da smo nekako mi svi južnoslovenski pravoslavci, a tako u principu religija se deli na pravoslavne, katolike, na... teritorije na jugi. Ali kažem, pa ja sam ponosan što sam rođen u Makedoniji, ja sam odrastao u Makedoniji, ja
kad čujem makedonsku himnu ili idu mi žmarci, kad čujem hej Sloveni, meni idu žmarci. Ja sam rođen kao Jugosloven u principu, da tako. A Bože pravde prihvataš kao svoju? Bože pravde prihvatam. I mnogo je lepa himna, ali ja vam iskreno kažem, kada čujem Bože pravde, ja nemam taj osjećaj, ne podilaze me žmarci. Ja to moram da budem iskren. Ja stvarno, na hej Sloveni, ja se ježim i nikad čujem makedonsku himnu. Bože pravde je mnogo lepa himna i osjećam je, ali nije to. Ali nije je to Srbija tvoja i Beograd je tvoj. Dobro, Srbija je moja, normalno. Srbija je moja, Beograd je moj grad, Zvezda je moj život. Život, moj klub i tako dalje. Ali interesantno je za deda Nikolu, potvrdi mi ili demantuj. On je mnogo mario za fudbal, nije ga interesovao, za razliku od oca, je li tako? Nije. I kad je čuo da ideš u Beograd, bilo mu je drago, rekao je šta ćeš tamo, idi bre na Kalemegdan i pevaj da, nešto i zaradi da, pare. Da, on je to u to vreme, Kalemegdan je valjda bio popularan dosta, i on kaže, deče sine, da ideš da igraš fudbal tamo, ja fudbal u njegovo vreme, počeo da se igra, ali no nije. Kaže, ja ću da ti kupim harmoniku, kaže, ide na Kalemegdan, kaže, i zarađuj pare. Što nije? A kao svi južnjaci, puno talenta za muziku. Da. Ja, kod vas se u kući uvek sviralo i pevalo. Pa sviralo se, pevalo i znate šta kažu za Makedonce. Tamo, u Bosni se kaže tako, ne pevaju, ovde ne igraju u Srbiji. Da, da. A dole kaže, nema ni da pevaš, ne da igraš. Da, da. Mi smo ovako, pa mi smo bile, da kažem, eto, siromašna, ali srećna porodica. I nije bilo gladnih. I nije bilo gladnih uvek. Teta je radio u fabrici, tako da smo imali dovoljno za neke osnovne životne potrebe, ali tačno je da deda Nikola, koji je bio solunac, bio služio u Kraljevini Jugoslavije, tako, on nije baš bio zaljubljenik u fudbal. I moram da kažem anegdotu, kada sam otišao u Japan na prvom svetskom prvenstvu Coca-Cola, kada je Maradona igrao. 80. 79. 79. godine. Kupio sam mu jedan sat, Citizen. I kad sam došao, poklonio sam mu. A već sam ja počeo da igram i za prvi tim, gledao me na televiziji. I to džepni sat. Džepni sat. Da, i da. Kad je to uzeo, počeo da plače. Da, da, da. A evo, ispričaš ću ljudima priču s teme na temu, ali evo, divan šlagvort i taj sat i poklon, koliko čovek ne zaboravlja i koliko je ta veličina ljudskosti da nikad ne zaboravite šta se dešavalo. Naime, kad je Boško došao u Crvenu zvezdu, kao pionir, naravno, nije mogao da očekuje ni smeštaj, ni stan, i nekako su se dovijali, nisu roditelji imali para da plate taj smeštaj i čini mi se da li stric ili deda je imao poznanstvo u građevinskom preduzeću Rad. Stric je poznao. Stric u građevinskom preduzeću Rad. Direktora doma učenika, Stevan Jeste. Čolović dole, kod Plate pravde. Jeste, a građevinsko preduzeće Rad je bilo u Kosovskoj ulici. Da, prostorije. I taj direktor bio pride sa mojim stricem i pronašli su soluciju da me Rad da finansira moje školovanje u Mašinskom centru 1. maj na Novom Beogradu, koja je bila najmodernija škola, tamo gde je tvoja sestra. Tako je. Kao što sam je rekao, i ja sam živeo, stanovao sam u domu učenika. Milko je sledeće godine i on došao u domu učenika Stevan Čolović. I sve to na stranu. Kad se završila ta odiseja, kad si postao prvotimac Crvene zvezde, onda si se zaputio, stavio u koverat novac, otišao kod Mire. Mislim da je Mire ili tako nešto. U Rad i rekao, ja sam došao da platim. Gde ti je ona rekla, ja sad parafraziram, gde ti je ona rekla, ti si platio time što si postao čovek i prvotimac zvezde. Pa ko bi to još uradio? I to je, da, i to je veličina isto tih ljudi u to vreme. Veličina, da kažem, tog sistema Jugoslavije. Vaspitanje. Vaspitanje, tako. Kad sam ja stvarno došao tamo posle par godina, kažem, pokucam na vrata, najavim se u Kosovskoj ulici, odem kod sekretarice i kažem, kao što si rekao, a namjerno sam ja rekao, zato što znam da ti nećeš ispričati do kraja to i zato sam namjerno ja. Pa znam, nego opet će me emocije nekako stvarati, tako da i dođem kod nje i predstavim se, ona već znala, znam, kaže, znam košika za sine, i ja kažem ovako i ovako, došao sam,
onih dve godine dok sam bio, kažem, vi ste mi plaćali i ona je stvarno rekla, nama je drago da si postao, kaže, dobar sportista i dobar čovek i to je naša satisfakcija. E, danas ću izvući svaku emociju od tebe. Sad tražim, sad tražim i zahtevam. Mogu da plaćam. Prva utakmica u dresu Crvene zvezde kao prvotimac protiv Sarajevskog železničara na Grbavici. Ja još vidim one drvene tribine. Jeste. Na Želji i tvoj ulazak. Naravno, našao je svoje mesto u dnevniku. Jeste. Ajde, pokušaj da nađeš tu stranicu. Pokušaj da nađem tu, a pre toga da kažem da prva zvanična, evo, koju kamera može da vidi, to je 12.9.76. Crna zvezda Bežanija, 10-0. Ja, tu postoji sastav tima. I možda bi da čujemo, lepo da čujemo. Naravno. Biće sigurno, možda će neko gledati da se seti. Evo, piše sostav. Glišić na golu, Stevanović, Ćulum, Đurović, Marković, Živanović, Ćirić, Đurovski. Ja sam ušao, ja sam bio povređen 2-3 nedelje. Nisam, i tu baš ja kažem da sam bio povređen, pa sam bio rezerva. Marinković, Muslimovski, Jelić, Radović, treneri Đorić i Ostojić. Ja sam ušao i tu postoje ovaj ko je dao golove, ko je zamenjen i tako dalje. I kaži mi, kad čitaš to, jel se vraćaju slike? Slike, da, sve faci svega, znam, ja? Evo, Glišu golmana znam. Da. Jeste, Ćuluma je... Nisam čuo za tog Muslimovskog, on je... Muslimovski je bio, došao iz Bežanije, čini mi se tamo, živeo je tamo, bio strašan centarfor. Nije bio dosta visok, ali u to vreme je bio stvarno prototip modernog napadača. I kasnije, ne znam šta je bilo sa njim, ovaj, nije napravio neku karijeru, ali je bio strašan centarfor. A reci tu mi, Boško... To je Živojinović, to je sin od Bate Živojinovića. Bate, da. Reci mi, Boško, znači... utakmica, odigra se, ti dođeš kući. Da, dođem kući. Uzmeš protokol sastave. Dođem u internat tamo kod na, u domu, dole u internatu i znam ja sastav, znam ono, i da zapišem. Na jednoj strani piše datum i ovaj, protiv koga. Druga je bila Trudbenik zvezda, 1-7. Mi smo bili kaznena ekspedicija sa Đorićem i Ostojićem, u to vreme pioniri. Kasnije smo bili prvaci omladinski Jugoslavije i osvajali kup. I čak je Đorić, pošto je pokupio najbolje talente iz Srbije, iz Jugoslavije, čitav tim Crvene zvezde igrao u stvari kao reprezentacija Srbije. Tako da smo osvajali medalje. To nije bila zvezda, to je bila reprezentacija Jugoslavije. Tako da, ajde, a kaži me, što nije svojstveno tebe, je li istina da si na prvi trening zakasnio jedan minut i da ti je zamerio? Da, prvi trening. Ja sam došao tramvajem, devetkom sam došao iz Dorčola ovde i ulazim ja i kucam u slačionicu. A Đorić već počeo, bio tačan. Počeo je sastanak i ja kad ulazim i on kao meni, šta je bre Makedonac? Gde si? Pa ja kažem, izvinjavam se, tramvaj kasnio. Ma kakav tramvaj, kaže. Jesi spreman ti da igra za nas i da ima na pripreme? Ja kažem, da. On kaže, ne kaže sada, nego jesam. Ja ono, pošto još ne pričam tačno, a ja kažem da, on je svi u smeju. A ja kažem, jesam, e, jesam da kažeš, kaže, e tako. I važna je ta prva utakmica, poslije ćemo preći i način na koji si otišao na čuvene pripreme sa Zvezdom u Australiju. Sticajem okolnosti igrom slučaja, jel tako? Da. Ali ta prva utakmica protiv Želje na Grbavici, svakako... Ja sam zabeležio tamo, sad ću da pronađem tu, evo je. Aha. Evo. 7. april 79. godine, prva liga, tako, prvenstvena. Železničar, Crvena zvezda, 0-1. Sastav tima, Stojanović, stariji, Dika, Veliki. Jelikić, Jovanović, Muslin, Đurovski je zamenio Muslina, da. Tako, Miletović, Jurišić, Blagojević, Čakalić je zamenio Blagojevića, Milovanović, Beli, tako, tata od naših Milovanovića, Dule Savić, Borovnica, Milosavljević. Borovnica je dao jedan gol. Treneri Stanković, Ostojić. Potpis Boško Đurovski. I to je već bila najava za divnu 79. godinu i Zvezdin put kroz kup UEFA. To je taj tim. Jeste. I ono čuveno nesrećno finale i divan put do finala od Dinama Berlina ovde. Ja sam tad
igrao povremeno, tek sam počinio tako kao mladi igrač i sećam se, tu si u pravu, utakmice protiv Herte, to je ta generacija bila. Polufinale, da, da. Imam sliku, pa ćemo kasnije da snimamo tu sliku, da gledalci vide da je Milko ušao protiv Herte. 25. april 79. Tako. Milko je ušao u igru, a ja sam inače tada imao 17,5 godina, Milko je imao 16,5 godina. I uđe dečak u polufinalu Lige UEFA u to vreme, zadnjih 20 minuta na našoj Marakani. Hoću da kažem da tada je bila najmlađa klupa u istoriji evropskog futbala. Tada je bilo 16 igrača, je tako. 11 počnu, 4 igrača i golman Ljukovčan bio rezerva. Na klupi smo bili Mitrović, Boško i Milko Đurovski i Čakalić. Zamislite, u to vreme... Trener Branko Stanković. Trener Branko Stanković, Ostojić. Zamislite da u to vreme, u toj konkurenciji, kada su igrači ostajali po 10 godina da igraju tako u jednom klubu, na klupi, u polufinalu, Stanković... Imaš podmladak, da. Džajić je već postao direktor. Imali su hrabrost da stave 4 klinca na klupi. I sada mi, kada se vratimo sada na ovo naše vreme, kada mi kažemo u 20 godina kao mladi igrač, treba da se kali. Za mene ne postoji mladi i stari igrač, nego postoji kvalitet i igrači sa manjim kvalitetom. I mislim da ovaj propis sada dovođene stranaca i da više, da mogu da igraju dosta stranaca, ta migracija fudbalska, da kažem, u jednu ruku je dobro, u drugu ruku mladi igrači se nemaju identifikaciju sa zvezdom, sa Srbijom, nego odu kao mladi, napuste nas kao mladi. A i oni koji dođu ne mogu da je dožive na način na koji ste... I onda tu neki raskorak postoji. Nažalost, svet ide ka tome, ka toj nekoj globalizaciji, ali sport, fudbal, nekako bi trebalo da ostane nekako ovo zemaljski, ovo državni, ovo teritorijalno. Da, sa dušom, da. I to me malo boli, moram da priznam. Evo, kada se vratimo nazad, vidite da mi smo u 17 godina, ja sam 17,5 debitovao za prvi tim, igrao sam i libera, pošto sam ja počeo kao nagledača. Da, ima i interesantna priča da su te poslali u rad na kaljenje, ali sa Ajderom da bi vas obojicu vratili u tandemu. To je Đorićeva ideja bila. Đore je stvarno jednog dana je htio da bude i... Nije, ali koja je to vizija? Koja je to vizija, stvaranje. I evo, tu imam jednu utakmicu, čini mi se, koja je prekretnica, da kažem, u mojej karijeri. Pre što si pričao ti Australije, Stanković pravi sastav za Australiju, tako. Đorić vrši pritisak da uzme 2-3 igrača iz omladinaca. Đajić voli nas mlade igrače, Stanković nije baš bio ljubitelj mladih igrača, on je više voleo iskusniji tim. I Đorić zakaže, koliko je bio vizionar sa Đajom u dogovoru, zakaže utakmicu protiv Mačve. Mačva je drugoligaš. Ja ne znam da li je tu negde ta utakmica, nije bitno. Mislim da je ovde negde, možda imam, zakaže protiv prvog tima na pomoćnom terenu. Decembar mesec. Evo je, tu sam zabeležio. I da igramo u mladinci protiv prvog tima Mačva. Mačva, drugoligaš, jak drugoligaš. Zaboravio sam koji igrači, ali strašne ekipa. Sali iskusni igrači, da. Pun stadion ovde, na pomoćnom. Lepo vreme, kao da je Gospod Bog nas pogledao. Pogotovo mene. Lepo vreme, teren povaljan, bilo je blato, ali povaljali smo ga teren ravan kao duša. 5000 gledaca na pomoćnom terenu i evo dolaze gore, na onoj šipki gore, Đajić, Stanković, Ostojić, ne znam ko je bio tada, da li je, ko je bio predsednik, zaboravio sam da nije bitno dođu. I Đore me klupio ovamo i kaže, momci, kaže, igram protiv drugoligaša, izvolite, kaže, evo, došli se da vas gledaju, nas motiviše nas, evo, par igrača imaju šansu da idu za Australiju, izvolite na to, pokažite. Mi, evo, pobedimo 4-0 drugoligaša.
ovacije na terenu. I to je, posle utakmice, sećam se, to je bila, mislim da je nedelja bila u sportu, onoj, velikom sportu. Znate, Đurovski mora u Australiju. Mora u Australiju. To kaže Đorić. I Stanković, šta će? Publika aplaudira, Džajić, odvušenje. I on povede mene, povede i Stevanovića i Drizića, ali ja sam bio spreman da idem u rad. Ajder je prešao već u rad, da napravi tandem za budućnost. Ali Đore insistirao da Boško mora da ostane. Stvarno, to je ta utakmica prekretnica. Znate, dogodi se, neke tačke u životu i u karijeri koje... U karijeri sport nekad odluči neki moment. I na ovu i na ovu stranu. Ja kao trener kasnije, recimo u finalu Kupa protiv Partizana, da Mažić svira penal za nas, ja možda ostanem da budem trener Zvezde. To su neke situacije koje odlučuju možda o životu. Ili da Vojvodina ne vodi ovde u Beogradu i da Severne skandira Bajeviću odlazi, a on onako na neverovatan način ustaje i odlazi, ne bi postao trener Zvezde. Jeste, jeste. To je to. Ja bi da uzeo duplu krunu i tako. Tako je, to su neki momenti gde sam i zabeležio. Ima tu još par nekih godina. Prvi put, recimo, ovde sam obeležio, na klupi sam protiv borca iz Banja Luki. Kaže, prva Sojuzna liga. Ja sam napisao makedonski. A če ti dalje makedonski? Pa dobro, tu naslovu sam, ali posle pričam sve. Razumemo se sve. Eto, Đorić me pozvao. Mislim da je neko bio suspendovan i on se izbori da budem kao rezerva. Evo, sastav Stojanović, Jovanović, Rajavac, Novković ga zameni, Jurišić, Keri, Jelikić, Lukić, Petrović, Mihajlo ga zamenio, Krmpotić, Savić, Milovanović i Džajić. Imao sam čas da budem i tu sliku. Na dve utakmice, tri sam bio rezerva kada je Džajić završao kariju. Tako da, to su mi neke baš lepe uspomene, je li tako? I sa Džajom kada razgovaram, baš se vraćam, baš mi je drago. On je malo i znao, ali zaboravio da sam ja bio tu kao klinac kad je igrao tih zadnjih par utakmica za Crvenu zvezdu. Od tih 509 utakmica za Crvenu zvezdu, to je ogroman broj. Znači, kad se promnoži sa vremenom koliko traje utakmica, sa treningom koliko se sprema utakmica, to su godine, čini mi se. Ali koju posebno pamtiš iz tih igračkih dana? Ja pretpostavljam da je to Real Madrid ovde, da je to Barcelona ovde zbog veličine same utakmice, zbog punog stadiona, zbog Maradone, naravno, zbog Reala, tada u najjačem vremenu. I čini mi se tebe u bukvalno zenitu karijere, igračke karijere. Pa sigurno da su te dve utakmice kao utakmice protiv najvećih i najboljih klubova, jedni od najboljih klubova, ako ne i najbolji na svetu, sigurno da su nekako ostali i mene prepoznaju. I dan danas, naročite protiv utakmice protiv Real Madrida, kada smo stvarno prvo poluvreme vodili na minus 13, 3-0, rapsodija od fudbala, drugo poluvreme malo i sudija. Znate šta, mi smo dosta bili hendikepari u to vreme i Jugosloveni i Zvezda kao klub i reprezentacije. Nekako smo bili, kako da kažem, nismo bili ljubimci UEFA ili FIFA, da kažem, ili sudijske organizacije. Sećam se protiv Reala da taj penal za 4-2 nije, mislim da ga danas niko ne bi svirao, ali veličina kluba da sudijima dozvoljava neki, kako da kažem, neki prostor da pomognu. Sećamo se i Jugoslavije, Španija, kada je sviran penal od Zajeca, tako van 16 terca. Čuveni Slovenca. Pa tačno, da. Znači, nekad mi je žao. Sećam se utakmice protiv Anderlehta. Anderlecht u to vreme veliki klub. 2-1 ovde u Beogradu. 2-1 tamo. Da, ja dam gol tamo isto za 1-1. I ovde, ja vam garantujem, u to vreme je bio trener Ivić. On je već igrao bez libera. Znači u liniji, visok presing. I služio se offside-om. Da, potpuno promenio fizionomiju fudbala. Presing
I ja vam garantujem sada, kad evo, ljudi mogu da pogledaju navijači na YouTube-u, da Šestić u prvom poluvremenu izađe 2-3 puta sam na golmana, gde mu jedan puta... Čuveni Prudom. Jedan puta Pižon, jedan puta ja, jer ne znam komu daje loptu u prostor, Peruzović i ova odbrana izlaze, a lopta odade, a Šele u tom, recimo, ovi izlaze, Šele se ubacuje i 3 metra nema ofsajda. Ali toliko je to brzo bilo u to vreme za sudije, nisu imali ni postojeni VAR, nisu bili ni dovoljno fizički spremni. Niti su bili u komunikaciji, pomoćni i glavni. Ja vam garantujem da, eto, da je postojao VAR, mi prođemo i Zvezda bi bila šampiona Evrope možda i pre ove zlatne generacije, koji kažem kapa dole sve, ali mislim da smo nekako bili hendikepirani sa tim suđenjem. To je kritikovano na sudije, možda i sad malo pristrasna moja, ali stvarno je tako bilo. I to su doživjeli svi klubovi iz Jugoslavije. Sećaš se utakmice Rijeka, Real? To je najveća krađa u istoriji. Da li je namerna, nenamerna, ali Rijeka rastura Real tamo. 3-0, da, na desnicu nesvira 2 penala sudija. I još ga izbacuje, daje mu crveni karton. Divna priča me je asocirala na koliko se nekad volelo i poštovalo u futbalu i koliko su futbalski klubovi, konkretno Crvena zvezda u tvojoj generaciji, bile u stvari porodice. Ti si strašnu podršku dobio od Kuleta Ćimovića i Vladimira Petrovića kao klinac. Uvek su te oslobađali, rekli. A na pitanje Pižonovo kako, on je rekao tako su i meni postupali kad sam ja počinjao. Tu su neverovatne stvari. To je taj duh Crvene zvezde. Ne znam da li postoje to u drugim klubima, pretpostavljam, ali trebali bi neka oni pričaju o svojim klubima. Ja kažem da ta nega, ta briga zvezdinih bivših igrača o mlađima, je tako, o igračima koji dolaze iz omladinskog pogona, koji su to isto prošli. I ja uvek to kažem. Recimo, Pižon, podrška Pižona, Duleta Savića, prema meni, Neđe Milosavljevića, Krmpotića, i ostalih igrača koji su Šestića, koji su ponikli u Zvezdi, je nemerljiva za mene. I mnogo mi značilo na početku karijere. To samopouzdanje koje su mi oni ulivali i kada nije dobro, pogotovo kada nije dobro išlo, mi je davalo snage da izdržim i zahvaljujući njihovo ponašanje prema nama, prema meni, ja sam na kraju grave i postao, da kažem, eto, jedan od važnijih šrafova u toj generaciji Crvene zvezde. Ta ljubav prema klubu i prema igračima, to prenošenje duha Crvene zvezde je nešto što karakteriše. Pretpostavljam da je to Šekularac radio sa Džajićem, pa Džajić... A Rajko Mitić pre njih. Rajko pre njih, pa Kulećević, pa Pižon i tako dalje. Nažalost, toga više nema. Čini mi se, igrači se, fudbalski klub Crvena zvezda i ostali, promene celu garnituru, da kažem, eto, u neki period od 2 godine, promene svih 11 igrača. Retki su igrači kao Borjan, Ben, koji ostanu da igraju malo duže, imaju tu par igrača. I koji imaju takvu emociju, eto, to nas je posetilo dolazak Dragovića. Da. Koliko je bilo interesantna ta predigra njegovog dolaska i ta priča da mu je deda rekao sine igre za Zvezdu. To u današnje vreme, u tvojoj generaciji, svaka priča je bila filmska. Svaka priča, tako. Ovo je dešava i sad, kažem. Tako je. Znači, njegov deda zna šta je Zvezda, zna šta je u njegovo vreme značila Zvezda, pa i Partizan, i Dinamo, i mislim da mu je to preno i Dragović, evo, teo sada zove ga Sampdorija, ipak na kraju odlučio da ostane. Znači, to utiče, ali, nažalost, ne vidim u budućnosti da to može da se sprovede, ali čast nekim izuzecima, pa još uvek možemo da damo neki primer koji je sličan mome ili Pižanovom i tako dalje. Sve ovo što smo do sad pričali je komotno staje u film.
Jedan deo tog filma svakako bi bila, bio tvoj odnos sa rođenim bratom, koji se prepletao od porodice i od tog balona kog ste udarali, pa se kasnije prenovi na Crvenu zvezdu. Milkov dolazak u Zvezdu i sad to kako smo mi doživljavali sa strane dva potpuno suprotna pola koja se privlače i koji su jedno od odgovornog Boška koji vodi Dnevnik do Milka koji predstavlja jednog mangupa Crvene zvezde spremnog u svakom trenutku da reši utakmicu i na kraju krajeva igrač koga je ova publika uvek volela i ne sumnjam da ga i dan danas voli. Taj dolazak Milkov u Zvezdu kad ste ponovo bili u istoj porodici. Pa Milko je došao godinu dana. Ja sam završio 8. razred. Ja sam rođen u decembru, znači 14,5 godina. Milko je došao sledeće godine, je završio 8. razred. I došao je isto, ja sam pričao sa Đorom i sa Ostojićem. I sećam se na njegove prve utakmice prijateljske, kao probne utakmice, na Basku gore. Na Carovoj Ćupri, protiv Pionira. I ja odem, naša strici, ja odem da gledamo sa tribina. Trener je bio tada Ostojić je vodio taj, da je drugi tim Pionira, dakle mlađi tim Pionira. I Milko, onako, ja lično nisam bio toliko oduševljen njegovom igrom, ali se je vidjelo da je dosta brz, dosta neobičan, ne plaši se. I ja sam onako bio skeptičan, šta će da kaže sad Batasteva i Batađora, šta će da kažu, nisam. Ja ne odlučujem. Ja sam se plašio. Međutim, Batasteva odigra tu veliku ulogu. Posle utakmice odmah je rekao, kaže, Boško, mali ostaje, kaže. I ja kažem, hvala Batastevo. Odmah neka dođe da se upiše u školu ovde i prepoznao je, Batasteva je prepoznao neku, taj njegov talenat. Ja lično stvarno u tom momentu nisam bio duše, baš sam se plašio. I Batasteva je to bio u pravu. I Batađora kasnije isto. E sad, opet kažem, dve krajnje suprotnosti, ti racionalni, na kraju krajeva i to određuju i mesta na kojima ste igrali. Na tvom mestu tog zadnjeg veznog, tog ofanzivnog ili defanzivnog, u zavisnosti od situacije, uvek se potez merio, vadio pincetom. Ti si tačno imao tajming kad se doda, kad se krene u dribling, kad sve što za napadača prosto ne treba. On treba da bude nepredvidiv. I vi se u Zvezdi niste čak ni mnogo družili. Nije bio tvoj cimer u sobi na pripremama, u karantinima. On je potpuno bio jedinka za sebe, što se kaže toga. Potpuno drugačiji, da. Da. To moram da kažem, da nisam htio da budem sa njim u sobi, zato što je pušio to vreme. Krio se. I onda je on sa Jovinom i sa ovim, jel? Od malena je počeo, znači, krio se prvo od Đorića i Ostojića, pa kasnije od Stankovića i ja nisam mogao, on se družio sa Jovinom koji je pušio. Miletović, jel? Miletović, Borovnica, pa i Janković čak koji igrao. To su oni svi bili. Ja sam se družio sa Miloslavićem, sa Krmpotićem, sa Pižonom i sa ostalima koji nisu pušili, sa kojima sam mogao da budem cimer. Jedno vreme sam bio cimer sa Jankovićem, ali nije smio da puši dok sam ja u sobi, a tako. I kasnije moj kum mi je bio cimer, Janjanin Rajko. Najduže sam bio sa njim. Hoću da kažem da je Milko, i kad pogledam sa trenerske strane, ti su napadači, logeteri, egoisti. U pozitivnom nekom smislu. Ne možeš da budeš ti najbolji strelac ili najbolji igrač, neko špic, govorimo o špicevima, ako nisi u neku ruku egoista. U karakteru. Ako u karakteru i na terenu ponekad. Evo i dan danas mi vidimo na televiziji veliki igrači ponekad šutiraju iz nemoguće pozicije, a sa igrači dižu ruke, tamo protestuju. Znači, to je taj karakter koji krasite velike golgetere, velike dobre ili velike špic igrače. Tako da Milko je bio od malena onako brz, eksplozivan, snažan, nije se plašio i ja lično na terenu ponekad sam bio ljut i kolege našli na njega.
kad izgubi loptu, ono, ja to stalno pričam, izgubi loptu i stane, a mi trčimo, giltamo, što kažu, što kažemo fudbalski, je tako, za njim, iznervira nas, ali onda da dva gola, reši utakmicu i navijači normalno, ko je dao gol, uvek više vole takve, gole, nego nas koji trčimo, koji radimo neki ovaj sizivski ovaj posao. Tako da, sa te strane, taj karakter njihov ili njegov pomaže mu u stvaranju neke svoje identifikacije kao igrača i neki svoj imidž i tako da, eto, dva brata. I to je kod njega išlo do krajnjih granica. Siguran sam da je njegov odlazak u Partizan najviše potresao i najviše zabolao tebe. Pa jest. Ja sam bio kod Džaje i plakao. I kod Sveleta u kancelariji, kada je došao Žota Antonijević koji ga je obožavao i rekao, evo gore, kaže, 5000 ljudi, kaže, i Milko plače, Žota, i Milko je potpisao, kaže. I meni počeše suze, Džaje i Cvele onako šokirani da kaže, mi smo verovali da zanimamo onda da neće da potpiše. A ja sam već par dana pre toga vidio da kod njega je, oni su ga kidnapovali, su ga vodili u Prag ili tako, pa se vratio, pa smo se čuli i ja sam znao da će da ode, ali sam opet potajeno ta ljubav da. Prema Zvezdi od malena da mi će davala biti jača od Inata. Tačno, davala mi je neku energiju, neku snagu da do zadnjeg momenta, dok Žota nije to rekao, dok nije na radio, nisu objavili da je Milko potpisao i stvarno, da sam počeo da plačem, jer sam znao da je potencijalno pogrešio, čini mi se. Meni su zvali i Dinamo, Partizan isto, ja nisam mogao da se otrinem od Crvene Zvezde. Nisam dobio niti veliki novac. Kad sam ja potpisio, već je bilo ono 4, 2x4 ili 1x6, pa plus 4. Tako da nisam ni razmišljao. Ja sam znao da i posle futbala, posle karijere ima život. I treće poluvreme, gde sam znao, gledao sam stari igrači koji dođu u Zvezdu, pa je iz Dara Zec, kasnije Silva, sada Lana, lepo ih primi. Pa ja sad svaki dan dođem gore u klub, pa me, da kažem, ja to ispoštuju, dočekaju kao kod svoje kuće. I to su te utakmice koje igraš, da. Znao sam da posle karijere jednog dana ću živjeti u Beogradu i da će mi ta ljubav koju sam dao Zvezdi biti uzvraćena. Kao večna pripadnost nečemu. Tačno. Namerno ili slučajno, ali opet filmski. Znači, tvoja karijera u Švajcarsku. Znači, čovek koji je fudbaler, koji je igrao kao sat, koji se navije na treningu i koji ne kasni i ne juri ni minut, što je obeležilo tvoje fudbalsko umeće i svih 509 utakmica koliko si odigrao za Crvenu Zvezdu, odlazi u Servet u Ženevu i ti si, čini mi se, prva generacija posle one klauzule, odnosno one do 28 godina, tako, koja... Posle ono pravilo Bosmanovo. Jest. Prva... Prijela ti je ta Švajcarska, na kraju krajeva ti si čovek koji, evo, malo pre smo pričali o toj pripadnosti, koji ne razmišlja samo o trenutku u utakmici, nego da tom klubu da nešto što će mu klub vratiti kroz čitav život. Pa si tako u tom Servetu postoji i trener i bio i pomoćni trener, Petku i... Kako izgledala ta Švajcarska epizoda? Pa prvo se vratim da ja sam bio u stvari poslednja generacija koja je morala dostane do 28. Poslednja generacija, odnosno posle mene, svi su odlazili sa 18, 19. Da, onda se otvorila. Da bude jasnije gledalcima, da. Prvi posle mene su krenuli da idu kao mladi igrač. I evo vidiš, zato je došlo ovo malo pre što si rekao da ti je žao. Pa jest, tačno tako. Zbog toga. Možda je bilo bolje da je ostalo tako. Da, pa da je ostalo tako, bilo bi drugačije, kažem, možda. Ali ja sam otišao u Švajcarsku i ja sam čovek kao odana, veran klubu, veran porodici, veran, da kažem, državi. I nekako, kada
dođem do nešto ili kada uđem negde, ja hoću da ostavim dojam, dobar dojam, da mogu da se vratim tu ponovo. I u Sarajevu sam pronašao, u Ženevi sam pronašao neki mir koji je meni po karakteru onako specifičan i blizak, je li tako? Tamo sam igrao 6 godina. Prelepi 6 godina kao igrač. Bili smo šampioni sa Petkovićem 93. četvrte, je li tako? Posle 15-20 godina Sarajevo je među najboljim klubovima, ali u to vreme Grasshoppers, kasnije Basel i pre toga Sion, pa Lozana jedno vreme, pa Cirih. Tako da smo vratili i veoma sam ponosan na tu titulu sa Servetom. Kasnije sam, kada sam završio karijeru, imao sam jednog predsednika koji je poreklom bio Grk, pravoslavac, mnogo me voleo. Kada sam završio karijeru, kaže ovaj meni, sad ideš, kaže, da budeš trener, kaže, u našem timu, kao što je grafičar sada za Zvezdu, tako je taj fudbalski klub Šenoa u Ženevi bio naš kao razvojni tim. I ja sam to čak i igrao i trener bio i počeo tako trenersku karijeru, a sam uvek bio plaćan od Serveta i onda sam se vratio sa Boškovim, sam bio asistent i vodio U21, znači mladi tim. I tako sam ostao, pa sam bio jedno vreme i trener prvog tima i ostao sam još 6 godina. Znači 12 godina sam pravio u Ženevi, što ja kažem, eto, u životu sam imao 2 kluba samo, Crvena Zvezda i Servet Ženeva. Prelepo iskustvo i tamo sam počeo da učim i trenersku i završio trenersku školu u Švajcarskoj. I mogu da kažem da sam ponosan na to što sam tamo završio. Ja sam, nas je rat malo sputao ovde kada je u pitanju trenerska organizacija i stvaranje trenera i malo smo bili zaostali nad Evropom, ali sad polako sustižemo i sa trenerska škola mogu da pohvalim i ranije sa Đorićem i sa Duletom Savićem i sada sa Miljanićem, sinom od Miljana Miljanića, lepo to vode i stvaraju dobre i mlade trenere i mislim da ćemo u budućnosti imati, vidjet ćemo plodove tih napora i te specijalizacije trenerske. Večna tema koja je pratila tvoju karijeru i tvoj život su u stvari reprezentacije. Odužio si se i reprezentaciji Jugoslavije za koju si igrao i u koju si živo, u koju si odrastao i kasnije reprezentaciji Makedonije koja je u stvari tvoja postojbina, ajde tako da kažem. Mi često gledamo ove utakmice pa komentarišemo tako kad izađe neki sastav i onda se setimo vas, starijih igrača, i kažemo, majko mila, je li moguće da je jedan Moca Vukotić odigrao tako malu utakmicu za reprezentaciju, je moguće da je jedan Boško Đurovski odigrao tako malu utakmicu za reprezentaciju, a bili su ikone tada velikog jugoslovenskog futbala koji je imao 22-23 miliona navijača. Ti si za A reprezentaciju, čini mi se, odigrao 4 utakmice. 4 ili 5. Četiri utakmice, međutim, u mladoj reprezentaciji si odigrao više od 20 utakmica za mladu reprezentaciju. Neću te pitati zbog konkurencije zašto nije bilo više, ali sigurno je da shodno tvom karakteru, tvom umeću, tvojoj futbalskoj pedanteriji, da si zaslužio da ostaviš dublji trag na tom reprezentativnom nivou. Pa opet se vraćam ono kao na početku, kada sam pričao da detalji nekad srećne okolnosti utiču na budućnost, na buduću karijeru, da kažem, futbalera, tako i slučaj sa reprezentacijom. Stvarno sam odigrao malo za A tim, ako sam bio kapitan i omladinske i olimpijske i mlade reprezentacije, gde sam bio možda i dan danas sam odigrao najviše utakmica u tim kategorijama, ali opet se vraćam tu sada na taj, da objasnim taj peh ili žrtvu koju sam dao za Crvenu Zvezdu i ispao sam žrtva kako god
da to nazovemo. Ja sam igrao libero u Zvezdi, Pižon je odlazio, otišao u inostranstvo i upravni odbor, čiji sam ja bio član, na čelu sa Džajićima, tako kao sportskim direktorom, odlučio da kupimo Elznera, da dovedemo kao zamena za Pižona, jer je Marko Elzner više igrao veznog igrača u Olimpiji nego li libera, tako. A ja sam igrao libera. Marko Elzner doveden kao vezni igrač na turniru Beograd ovde, koji se organizuo let Trofej Beograda. Čak i Marko Elzner da gol protiv Partizana i mi osvojimo Trofej Beograda i onako dobro prihvaćen, ali kroz prvenstvo Gojko Zec shvata i mi saigrači vidimo da on, što bi rekli, nema danfa. On je u to vreme dosta pušio, imao mala pluća i nije mogao da odgovori zahtjevima veznog igrača kako je potreban Crvenoj Zvezdi, a pogotovo kao naslednika Pižona, jer Viks je došao tek 86. godine. I da bi Zvezda, čini mi se, da li svesno ili nesvesno, Džajić, čak i klub, naprave jednu rokadu, da kažem, rotaciju jednu, mene stave da igram veznog igrača. Da bi njemu našli mesto. Da bi njega vratili, jer ja sam bio, da kažem, odličan libero, kao što je i Marko Elzner, a čini mi se da sam bio za nijansu bolji vezni igrač, jer sam davao i više golova. I tu ja neka... To je bila tvoja žrtva, u stvari, za Zvezdu. Pa to su nesvesne, ispao sam žrtva i onda, da sam ja ostao na liberu u Zvezdi, možda bi me Osim zvao i igrao bi... Kao što je zvao njega. Kao što je zvao njega. On je bio izvaredan libero, ali ja sam... A u to vreme mora da se složimo da igrati veznog igrača za reprezentaciju Jugoslavije morao se da jedeš loptu. Pa ako pričamo o jednom Moci Vukotiću, koji je za mene najbolji igrač Partizana svih vremena, legenda koga sam obožao, proti koga sam igrao u derbijima i znam koliko ga je teško čuvati, kada on ili jedan Dule Savić koji ima par utakmica za Zvezdu, onda mi nije ni žao što ja nisam odigrao već utakmica. Da kažem, spred okolnosti, onda sam ja polomio fibulu pre olimpijade u Los Angelesu, kada je selektor bio Toplak, pomoćnik Osim, i Osim me nešto nije baš šmekao, što bi rekli, ne znam zašto, odlučio se za Elznera, pa je posle Kiksa protiv Engleza ovde i njega izbacio i onda je gurao svoje igrače iz Bosne, Sarajevsku školu, u koje je verovao i što, ne kažem ja ništa loše, ali kažem, možda tu žrtvu koju sam podneo dolaskom Elznera i rokadom, to možda sam, eto, izgubio reprezentaciju, ali meni nije žao. Ja i dan danas i to vreme kažem da mi je bilo mnogo veća satisfakcija i da igram standardno u Crvenoj Zvezdi nego li da igram za reprezentaciju. To je ta neka ljubav koja me vuče, koja me tera da od malena da budem i da volim Crvenu Zvezdu. Uvek pitam legende i asove koji su gosti u emisijama. Kako izgleda dan kad shvatiš da je vreme da igračka karijera stane, pogotovo za nekog koji je toliko godina, znači od detinjstva, u treningu, u pogonu, u utakmicama, u pripremama i da li je to neki unutrašnji sat koji radi pa kaže dosta je više? I drugo pitanje, sad na koju stranu? Ostati u fudbalu, da li kroz menadžerske vode, da li kroz trenerske vode? To su večne dileme. Kako je izgledao tvoj odgovor na ta dva pitanja? Pa ja moram da kažem da obožavam da gledam oproštajne utakmice nekog velikog sportista. I učestvovao si na Zikovom oproštaju. Jes, da. Ovo je za Tim Sveta, ja i Piksi, Radmilo Mihajlović u Udinama, da kada se oprašta... Evo sad, kad si po mene oprašten, odmah mi je to... Kad se Ziko oprašta od brazilske reprezentacije i to je jedna lepa uspomena iz moje fudbalske karijere. Obožavam da gledam, da prisustujem nekim
takvom činu. To je toliko puno emocija. I ja znam šta to znači i uvek se zaplačem. Da li je to bilo fudbaler, košarkaš, vaterpolista, teniser, nije bitno. Ja stalno uživam da gledam te oproštene utakmice. Pa ja sam se oprostio 95. 96. godine u Servetu, je tako. I mislim da sam mogao da igram, ali treneri tu imaju uticaja. Najviše treneri imaju uticaja kada će da prestaneš. Kada vidiš, kada si u poznim godinama i kada vidiš da trener te nekako drugačije gleda, kada vidiš da te sklanja, da dolaze mladi, mislim da treba čovjek tada da prestane. I ja sam u Servetu, bio je trener Bernard Chaland, koji je bio selektor takozvano Kosova do skore, ali tako, on je bio moj posljednji trener u Servetu. Nije baš voleo jugoslovenske igrače, ali tako, smatruje da su tehničari, da ne vole da treniraju. Što nije daleko od istine. To nije daleko od istine, ali je primer. Ja sam i pre tog jednog trenera razuverio da... Da ne mora tako da bude. Da. Tačno, ali tad sam se povredio par kola pre kraja šampionata 95. godine, čini mi se. I posle mi je on pričao, kada sam ja otišao u taj razvojni tim Serveta da budem trener, on mi je rekao, pa što mi nisi rekao, kaže, da bi želeš da ostaneš, pa možda igraš, ne igraš. Pa ja sam rekao, ja sam imao utisak da me nekako ne želite. On se počeo da se vadi kao, ma nije baš tako, ali mislim da je to taj odnos trenera, odnosno kluba prema iskusnom igraču je znak neki da treba da se oprostiš i bolje da se oprostiš na jedan fin način. I malo bi ljudi to tako prepoznalo. Obično bi proradio ili neki inat i to bi bilo. I da igram i onda nastane svađa. Ja sam, kažem, postao sam trener u Serveta, predsednik me voleo, ja sam 6 godina bio tamo i primao sam platu od Serveta. Počeo sam da učim za trenera i ostao sam u Servetu, veran. I moram da kažem, to je jedna velika stvar, isto za mene, satisfakcija. Po velikim klubima postoje Hall of Fame, tako? Kako se kaže na engleskom? Hall of Fame. Kuća slavnih. Kuća slavnih. Ja sam, kada sam bio u Japanu, dobio zlatnu karticu od Serveta. Oni su me zvali, poslali su mi karticu od Serveta Hall of Fame. Bravo. Da, mislim da to bi trebalo da uradi i Crvena zvezda sa igračima koji imaju određeni broj utakmica i godina i titula osvojenih u Crvenoj zvezdi. I to je mi neka, eto, životna satisfakcija. Zvezda je moja, ok, imao karticu ili ne, tu sam svaki dan, ali je veliko zadovoljstvo kad te tvoj klub da si igrao. Pogotovo kad ima zašto. Jeste. Pa dobro. Put trenerski te je odveo, uglavnom je bio vezan za Pixie, za taj odlazak u Japan. Kasnije si bio i pomoćnik, bio si i prvi trener na Goje u Japanu. Pretpostavljam da ti to bila potpuno bliska kultura što se tiče obaveza, posla i svega ostalo kako to Japanci rade. I naravno, taj dolazak 2 puta u Crvenu zvezdu u vrlo nezgodnim situacijama, da kažem, po klub, imam osjećaj da nikad nisi dobio šansu, što ono kažu ofene, široku, nego je uvek bilo neko rešenje, daj da Zvezdaš gasi neki mali požar u Zvezdi. Tačno, da, sad sam dao intervju baš pre par dana za Vesti naše Frankfurtske, odnosno naše srpske dijaspore i evo, novinar mi je postavio isto to pitanje, kao ti što mi kažeš, da li si dobio pravu šansu u Zvezdi? Pa mislim da nisam, treba biti realan, je tako. Ja sam preuzeo Zvezdu posle Bajevića, bio sam i kod Filipovića, asistent 2001. kada smo osvojili kup. U to vreme čini mi se da je bila Jugoslavije. Kasnije, posle Bajevića, sam osvojio duplu krunu i onda sam došao kao zamena posle Božovićevog odlaska, tako pre par godina. Ali šta da... Ja sam i prošli put rekao negde u našoj emisiji ovde, čini mi se, Boško Đurovski je vojnik Crvene zvezde. I ja bih rekao da sam već general postao, nisam više vojnik. Znači imam i to neko iskustvo, ali
Ne želim se na to, tako odlučuje klub i moram da kažem, da citiram reči Tomislava Milićevića i Vladice Popovića. Da ne govorim sad o Đoriću i Ostojiću koji, mislim da to isto misle, ali Vladice Popović, Bata Vlada, kao smo ga mi zvali, ili Bata Toma, uvek, kada god sam ih video i dolazim iz inostranstva, su mi pričali o Zvezdi. I kaže, nikad nemoj da se zameriš, nikad čuvaj tvoju Zvezdu, čuvaj. To mi od malena su to pričali i ta neka, taj njihov način na koji su mi prenosili tu ljubav prema Zvezdi, taj odnos prema, znači, Zvezda igrač ili Zvezda trener, mi je ostao u glavi i iz tih razloga nisam i dan danas ne mogu da se ljutim na Crvenu Zvezdu. Mislim da su i oni bili u sličnim situacijama. Toma Milićević nikad nije bio prvi trener prvog tima, bio asistent. Vladica Popović je došao posle one evropske titule i bio je i svetski šampion, ali nije imao neki kontinuitet. I kada ja pogledam njih dvojicu, onda kažem Boško, ako oni nisu dobili, imali su imali tu šansu ili sreću, onda neka ljubav prema Zvezdi ostane netaknuta onakva kako jeste i vreme će doneti možda i neko novo iskušenje, možda jednog dana ponovo se vratim da pomognem Zvezdi. To tako, ne znam. Tako sam sazdan moj grado. Ne znam šta bih te odgovorio na to. Nismo pričali o tvojoj ljubavnoj priči, o tvojoj porodičnoj priči koja ima toliko sličnosti sa Crvenom Zvezdom, odnosno sa tom ljubavi. Prosto u tvom karakteru je to negde napisano i to je tako. Sa tvojom suprugom si iz klinačkih dana, je li tako? Da, da. Bila mi je divna priča koju sam čitao, kako ste se upoznali i kako ste počeli da se zabavljate, pa me tu podsjetilo na onaj Beograd Akvarijusa, diskoteke Cepelin i svega ono, kad si ti upoznavao Beograd i kad je Beograd upoznavao tebe, ali uvek je ta tradicionalna porodična crta bila dominantna kod tebe i ta ljubav i ta emocija prema... Da, i prema Beogradu. Tako je, tako je. Pa i dan danas kad se setimo tako, i Drakstvora u pozadnju, tako. U Nušićevoj dole koji je jedini radio, jer si jedino mogao. I Trga Republike, i pizzerija kod Šumatovce, tako. Kod Lipe. I tako nekih restorana, nekih mesta gde smo provodili i onako, da kažem, ubijali vreme, po znacima navoda. A učili se život. Gde smo se zaljubivali, kasnije Bezistan je bio. Pa onda bioskop i pa Tapkaroš ispred bioskopa. Sve je to neki Beograd i kada čujemo pesmu Beogradskog sindikata, moj Beograde, onda se stvarno, i u kafani, u dva Elena gde sam se avenžao sa mojom Zoricom, to mi budi neke lepe uspomene. Da, Beograd je od prvog mog dolaska, je li tako? Ja sam kod dete došao, moj se neki rođak tu ženio, pa smo tata, mama, ja i Milko došli kada sam imao, čim je se oko 10. godina, imam tu sliku i dan danas. Beograd je nešto posebno bio za Jugoslaviju, tako? Pogotovo za nas dole sa juga. I za ceo region, ne samo za... Jeste, da kažem. I tako sam i upoznao Zoricu. U Akvariju sam i upoznao. U Akvariju su i to igrom slučaja Gane, koji je radio na vratima u to vreme, Gane, Popović, čuveni Gane, tako. Sviđa mi se devojka i on mi kaže, nemoj, kaže, budi oprezan, kaže, ona je Splićanka, došla da živi tu sa bratom, kaže, polako, ja ću da te upoznam s njom. I stvarno me upoznao, ispostavi se da je ona, tata je bio vojni pilot i živjeli su u Splitu i u Zadru i u Mostaru. Ona je rođena u Zadru inače, ali su iz
Smederske palanke ovde. Tata bi uzem u Niku, Zadarskom. Da, tamo je vojni pilot i bio u Mostaru, Zadru, Mostaru i u Splitu. I kada počelo to malo vreme, oni se presele, dobiju stan u Beogradu, ja se gledam sa njom, sa Zoricom i kad čujem da je počnemo konverzaciju i kao ta radiš, kao ono, ja kažem, kad sam čuo da je Splita, kažem, idemo da igramo u Splitu. Tito je umro 80. A mi sa Hajdukom igramo u Splitu prijateljsku utakmicu u znak godišnjice Titove smrti, ili tako. I kao, pa ti ko igraš futbol, kažem, pa da, nije verovala. Ja sam se lepo oblačio u to vreme i ona je mislila, to moram da kažem našim gledalacima, ona je mislila da sam neki Šander, da mi kažemo. U to vreme je garderoba bila u Trstu. Da, da, da. Trst, Giovanni, Giovanni. Ona je mislila da ja radim sa garderobom. I kad je čula da se futbaler, bila je dosta, brat njen bio je skeptičan. On ne bi on baš za futbalera, ali smo se zavolili tako. Autobusom smo išli, ja sam je, ona je žila na Karvorme, pa ja je ispratim na autobus, pa je sačekam i tako. Tako se rodila ljubav, kažem. Mi smo posle utakmice, naročito, odlazili u Akvarijus. Mislim, možda pričamo sada, bio sam ozbiljan, ali mi moramo negde da se izduvamo. Ne, znao se da je bio punk, rock and roll, gde je bio... Da, je bilo tamo KST, bio je Akvarijus, bilo je Cepelin, tako kasnije Bezistan. To su bili neka mesta gde su, da kažem, i mučni izlazili, a futbaleri smo uvek imali više para i poznati i tako. I tako je ta počela naša ljubav koja i dan danas traje. Eto, to polako traje 38 godina. Ja sam, znači, 81. 83. smo se venčali, znači, evo, sad će 40 godina od venčanja. Od tog polako, nemoj da zoveš. Od tog polako, da. Ali, interesantno da sam opet taj moment odlučio u životu. Ja sam se gledao s njim u Akvarijus i pričali smo, ali sam prvi put u gradu je sretnem kod Sunca, tako, restoran Sunce. Kod Doma omladine. Ona sa drugaricom, njezina kuma, kasnije. I ja s mnogim hrabrosti priđem, kao ono, da, i tako. Tako je ta počela naša priča između mene i Zorice. Imamo ćerku Anitu, sad imam dve unukice, Lenka i Vida. I tako, trudimo se da živimo onako skromno u našim mogućnostima, da uživamo. Nekad se i malo pođapamo, što bi rekli, ali to je sve sastavni deo porodice. Sastavni deo igre. Dobro, i sad, kad bi te zamolio da, eto, u mislima napišeš još jednu stranicu ovog dnevnika i da to bude u stvari ne predgovor koji si napisao, nego zaključak kome još nije vreme. Ali da trebaš da napišeš šta te je naučila Crvena zvezda i kakav si postao čovek zbog Crvene zvezde, šta bi napisao? Pa sad ne znam, iznenadio si me sad s ovim pitanjem. Pa ne znam, ja... Moje moto je uvek bilo neko da budeš skroman, a? Napisao bi kao naslov možda nešto skromno, skromnost ili skromnošću do visina. Tako nekako bi sazdao tu neku završnu rečenicu. Da i tako može da se postane bogat. Postane možda veliki bogat, da. Znači, skromnošću, eto, do visina. Mislim da je to neka moja poruka. Ima jedna fraza koju sam naučio u Švajcarskoj isto. Da li ću da je, uspom da je sad prevedem, to sam rekao jedan pod na televiziji, čini se. Ako budem uspio da se skoncentrišem, mislim da ide ovako da je prevedem. Ako ne znaš odakle i gde si krenuo, gde god da se nađeš, na pogrešnom si mjestu. Mislim da je to jedna filozofska fraza koja
tera čoveka da nestane, koja je ambiciozna, ta fraza, ta rečenica je ambiciozna, da moraš da ideš, da imaš neki cilj ispred sebe i da se ne predaješ, da je nailaziš na prepreke, ali da to prebrodiš da bi došao do cilja. Jedan od tih ciljeva, eto, ako mogu da zaključim tako sa tom rečenicom, je bila i Crvena zvezda. Znači, ja sam krenuo iz Makedonije, cilj je bila Zvezda. I došao si na pravo mesto. Mislim da sam uspeo. Evo, zašto sam na početku rekao da je ovo čovek od koga treba učiti. I svaki put kad se nešto zapitate, kad izgubite neku sigurnost i kad vam treba neko samopouzdanje, vratite ovu priču i doćete na pravo mesto. Boško, puno hvala na iskrenosti i puno hvala na svemu što si učinio i za ovaj klub, i za naš fudbal, i za tvoje prijatelje. Hvala tebi.